Tara Simov je ležala u rehabu, a Nenad Aleksića je završavao sa hranom, pa su ponovo porazgovarali o sinoćnim događajima. Posljednji atom snage si mi iscrpeo, dva sranja si mi napravio, rekla je Tara. Neću da se vraćam na to, samo neću da se svađam, rekao je Ša. Ako hoćeš, ako nećeš, ja neću da te smaram. Pitam te idemo li dalje ili ne. Što bih te ljubila u usta ako nema ništa? Hoćeš ponovo da mi digneš pritisak, rekla je Tara. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.